Vaše mišljenje o urinoterapiji? Urinoterapija je kao terapija lečenje mokraćom. Znači, lečenje urinom, znači, to je satanizam najstrašniji, ali viš kako su ga nazvali? Urinoterapija. I niko se proti toga ne buni. Znači, mokraćom. I onda imaš ljude koriste tu mokraću na razne načine. Neki se klistiraju sa mokraćom, neki piju mokraću. Znači, to je, mislim, satanisti su takve stvari izmislili, a naivni ljudi u to veruju, tako da je to crna pogreška.